Ja sam Mošković Nebojša, prošlogodišnji pobednik Red Bull King of the Rocka, predstavnik Srbije u Americi u Alcatrazu 1-1. Uslovi u kojima ti igraš zahtevaju neverovatnu fizičku spremu i koncentraciju da ne samo da pobediš igrača, nego vremenske uslove, hladnoću, vetar, sam taj doživlje koji Alcatraz sam po sebi pruža, nekom izgleda 5 minuta malo, ali kad igraš konstantno, napad, obrana, ritam, to je pakleno. Za ovo stvarno treba snage više nego za bilo šta drugo. Više nego za 5 na 5, više nego za 3 na 3. Idemo od meča do meča da pobedim svakog sledećeg protivnika i naravno na kraju da vidim da li mogu da ponovim uspeh pre dve godine. Ima jedno 20-30 momaka od kojih se stvarno ne zna ko je bolji. Teško je proći prvo kolo, a ne osvojiti turnir. Izuzetno se tvrdo igra. Za svaki poen velika borba. Nije bitno pobediti sa 20 razlike. Znači, momci moraju da razmišljaju malo i o tome da igraju 4-5 utakmica. Više je taktika u pitanju nego čista košarka. Polufinal nisam ni sanjao, sad je sve otvoreno, vidjet ću, igram protiv najjačeg basketaša u Srbiji, nadam se samo da će biti dobar basket, ništa više. Desi se basket, dvoje smo imali po 4 lične, on je dobio 5 ličnu, nekoj borbi za loptu, nebitno, basket. Nadio sam sebe da sam njega uspio da pobedi. To je dobra satisfakcija za final. Mom protivniku na dobroj igri. Velika mi je čast da ću predstavljati Srbiju u Alcatrazu.